I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas pričamo o raznim temama, imamo pozitivne neke vesti, jesu male ali treba da iskoristimo šta god ima. Imamo malo Windows, imamo malo neke nove igrice što stižu na PC, malo AMD, malo update za Google Chrome, konačno stiže mnogo bitna funkcija, pogotovo za sve vas koji koristite puno tabova, tako da idemo redom. Sponzor današnjih videa je web hosting kompanija Host2Go. Ukoliko vam je potreban pouzdan hosting za vaš website, Host2Go nudi povoljna rešenja. Platforma je konfigurisana na Google Cloud, Amazon AWS, DigitalOcean i Linode serverima, pa je stabilnost na najvišem nivou. U ponudi su paketi za startup, ali i biznis projekte. Popularni kontrol paneli kao što su cPanel, StackCP, Webmin, CyberPanel omogućit će vam potpunu i brzu kontrolu vaših sajtova. Serveri su optimizovani za WordPress, WooCommerce i slične CMS sisteme. Upravljivi cPanel i StackCP paketi imaju automatski backup svakoga dana na eksternom serveru i to 30 dana unazad, pa ako dođe do nekih problema, imate brzo rešenje. Tu je DDoS i botnet zaštita poslednje generacije, kao i malware scanner koji je dostupan besplatno uz cPanel i StackCP pakete. Podrška je dostupna na srpskom i engleskom jeziku 24 časa u nedelji. Pored sjajnih host paketa, Host2Go vam nudi i Marketing Affiliate program gde možete zaraditi čak 30% ukoliko neko kupi paket preko vas. Hosting servise je moguće platiti kreditnom karticom, PayPalom, ali i Bitcoinom. Prvo da krenemo od Windowsa. Windows 7 i 8 januara završavaju svoju karijeru. Tako da, desilo se i to. Verujem da dosta vas i dalje koristi Windows 7. Pišite dole ako koristite. Ne verujem da mnogo vas koristi Windows 8. Jer 8.1 je bio onaj Windows u 8. da kažemo toj generaciji koji se više koristio, ali evo ga, vreme je za 7 da ode u penziju. Sedmica je izašla čak 2009. godine, tako da realno dosta dugo se koristila i nije ni malo, oko 13% trenutno koriste 7 i 8, što realno posle toliko godina generalno nije loše. Windows 7 je bio sve ono što je pokušavala Vista i oni pre toga, i na kraju dana, posle svih update-a i posle svega, bio je jedan od najpouzdanijih Windowsa ikada. Tako da ga i dalje ljudi dosta vole. Pogotovo kada pređete na 10, 11, još ako ste navikli na onaj stari izgled Windowsa, ume to da bude onako odbijajuće za neke korisnike koji ne vole baš previše promjena. Ako planirate da koristite 7 i 8, naravno i 8.1, više posle januara 2023. nećete imati podršku, što nije sjajno, pogotovo ako izađu neke problematične stvari, ako se nađu neke rupe itd. itd. I ne samo to. Najveći problem je tu naravno što nema novih grafičkih drajvera, nema novih drajvera za sve i svašta, jednostavno to je praktično smrt operativnog sistema. Kod dobrih stvari kod Windowsa 11, snipping tool nije uopšte loš. Dakle, to vam je onaj alat gde možete da pravite screenshotove itd. I prilično lepo radi i meni se dopada i koristim ga stalno. Dosta bolje nego da radite stalno print screen, jer ovde možete da birate deo ekrana, ima shortcut, imate posle možete da editujete itd. itd. E pa, izgleda da će da dobije update gde biste mogli čak da imate i snimanje ekrana, što je nešto što stvarno treba. Naprimjer, snimanje na ekrana imate čak i na Macu. Imate QuickTime player i on rekorduje screen i fora je što kada to operativni sistem radi može da bude mnogo dobro. Ovako, ako želite nešto da snimite, morate da skidate OBS ili nešto slično i uglavnom i ako imate neku malo bolju grafiku, AMD ReLive i imate naravno GeForce Experience, pa i tamo možete da snimate, ali bi opet bilo mnogo lakše da to jednostavno imate u Windowsu, snimate i kraj priče. Tako da to bi trebalo da stigne i to je super stvar. Još jedan veliki update i dobar update je kod Google Chroma. Ja sam neko ko ima milion tabova, ne samo tabova, nego imam 3-4 prozora otvorena i u njemu puno tabova. Jer snimamo puno vesti za ovaj kanal, snimam razne vesti za onaj kripto kanal i onda stalno ima nešto u tabovima, Twitter vesti, tech vesti, znači show, puno stvari ima i to se sve čuva dok ne izađe klip, a nekad se ostavi za posle, zaboravim i tako dalje. I puno tabova imam i memorija mi je stalno puna.
iako hoću recimo da igram neku igru ili nešto slično, ja bukvalno moram sve da zatvorim, pa tek onda. E sad, ovdje imate dve nove stvari koje stižu, a to je RAM management, odnosno memory saver, što uopšte nije loše, dakle, pomoći će vam i kažu da je najbolji način da se iskoristi, da se koriste ova funkcija, da kada je da ju palite i onda recimo minimizujete Chrome i ne morate da gasite Chrome, vi će onda nastavite možda neke druge zahtevnije stvari, recimo pustite neku igru itd. itd. I to je jako, jako dobra stvar. Druga stvar je Energy Saver. On će omogućiti da eto malo manje struje, jel te, vuče Google Chrome, što je opet jako dobra stvar. Opet, skoro svi koristimo Chrome, to nam je, ja mislim, aplikacija u kojoj realno provodimo možda najviše vremena. Tako da ovo su stvarno dva ključna unapređenja, pogotovo jer su najveće kritike bile upravo ovdje usmerene, tako da, mislim, ono, sećate se, znate mimove za Chrome tabove i RAM itd. itd. Tako da, idemo dalje, još jedna dobra vest, Last of Us Part 1 stiže marta na PC. Tako da, Last of Us konačno na PC-u. Ne znam da li ću kupiti ovu verziju, vidjet ću ako mogu nešto da nabavim negde, jer opet mislim da ne vredi 50-60 dolara igra koja je toliko stara, pa čak i ako je remasterovana i sve ostalo, previše novca. Trebalo bi rano da vredi 30 dolara jer je stvarno stara igra, ali naravno žele da uzmu što više para, jer ovo je vrlo lagana kinta, jel te, na već postojeće nešto, samo malo optimizacija za PC i Shibai. 60 dolara, previše za staru igru, ali vidjet ćemo, možda kupim negdje da nabavim na nekom popustu. Instant Gaming zna nekad ima popuste, imate dole link, naprimjer Need for Speed Unbound umjesto 60 evra, naprimjer 45 i tako te neke stvari, može da se uštedi neki evro, tako da dobro vest, nije loše. TSMC, znate, proizvodi praktično čipove za sve. Bukvalno možda i najbitnija kompanija trenutno na planeti. E pa, ono što rade je da će pokušati da deo proizvodnje naravno prebace u Ameriku, jer mnogo Amerikanci i cela tech industrija zavisi od Kine i najviše naravno od Tajvana, a Kina i Tajvan onako nije baš sjajna situacija, tako da bi ovo dovelo do nekog, da kažemo, neke nezavisnosti ili bar manje oslanjanja na bukvalno proizvodnju na samo jednom mjestu, što nije loše, i planiraju da ulože nekih 40 milijardi. A TSMC, iako je sve palo, je napravio 50% revenue rise. Dakle, promet je porasto za 50%. I najveći deo toga je zbog Apple-a, dakle, jednostavno, Apple uređaji su se odlično prodavali, itd., itd., novi procesi i ostalo. I dosta toga je naručio sam Apple od TSMC-a, oni imaju dosta jake ugovore i prilično dobro su prošli. S druge strane, Xbox i borba sa PlayStationom se zahuktala. Dugo nije bilo ovako neprijatna borba u smislu jedni protiv drugih, u nekih zadnjih par godina više ako bilo šaljivo nešto ovo ono. Međutim, od kako je Microsoft, odnosno Xbox, krenuo da kupuje sve ove razne kompanije, problemi su sve veći, Sony to ne želi i Microsoft, sada ovdje imamo izjavu da bukvalno Phil Spencer, koji je, da kažemo, gazda Xboxa, kaže da Sonyjevi planovi su da ostvare rast tako što će smanjiti Xbox. Dakle, na uštrb Xboxa planiraju da prave rast. Mislim, nekako mu i dođe i logično, jer toliko ljudi ima, toliko ljudi gejmuje. Jako je teško pronaći neki rast, osim ako ne uzmeš od konkurenta, barem u trenutnoj situaciji. Tako da, postoje vrlo onako javna ta borba, pogotovo sada kada je FTC, američka agencija, tužila Microsoft kako bi zaustavila kupovinu Activisiona. I naravno, Microsoftu se ovo uopšte ne sviđa. A što se tiče Europske unije, stiže USB-C i praktično 28. decembra 2024. tada je vreme kada će svi novi uređaji koji se budu prodavali na teritoriji Europske unije morati da imaju USB-C port. Ja se slažem da je jedan port odlična stvar, ali se ne slažem da to mora da se radi ovako na silu. Tako da, to je to. Idemo dalje. Returnal stiže na PC, to je ona igrica koja je dobila prilično fine recenzije na PlayStationu, što je super, stiže na PC, ali
tražit će 32 GB RAM-a i rekomend, znači preporuka je barem RTX 2070 Super ili Radeon 6700 XT. Dakle, jao, nije malo uopšte. E sad, ITC koji prati prodaju računara i svega ostalog, ali uglavnom računara, dali su neku prognozu kada će se, da kažemo, kao PC tržište oporaviti. Ono što su brojke je da je ova godina vidjela veliki pad i očekuje se nastavak tog pada sledeće godine i oporavak tek od 24. do 26. To bi verovatno značilo da će neke stvari morati da pojeftine, ali to se odnosi više na stvari koje su tipa trenutno na stanju. Nove stvari ja ne mislim da mogu da pojeftine, znači jedini način da bude jeftinije je neka fora, o čemu pričam. Na primjer, Xbox i PlayStation zarađuju i nakon što prodaju vama konzolu, jer imaju 30% od svake prodaje, dakle, na svom storu. Ako vam AMD proda grafičku, on je uzao te pare koje je uzao i više ne uzima ništa od vas. Dakle, da li će tu morati neki novi model da se smisli, jer naša realnost je sada grafička od 900.000 dolara. To je neka naša realnost, to je mid-range, vidite koliko dugo sad izašle su nove AMD kartice, ali izašle su samo najjače. Izašle su nove Nvidia kartice, ali izašle su samo najjače. Jednostavno, tehnički je teško spustiti te cene, naravno niko ne želi da se odrekne profita, zato je to i toliko skočilo, ali je opet činjenica sa druge strane da je sve poskupelo, i proizvodnja, i transport, i materijali, sve je poskupelo i u tom smislu ne vidim kako može da pojeftini bez obzira što se smanjuje PC tržište u smislu da sad da bi prodali morat će da spuste cene, naravno da neće da rade u minusu, tako da vidjet ćemo, kaže, možda bude spuštanja cena još nekog, ali mislim da je to više moguće za neke stvari koje su već sada dostupne, recimo u prodavnicama. Sa druge strane, nama je stigao 7900 XT na test i bit će ovih dana to vrlo, vrlo brzo, radimo test, čekam da izađe i Witcher update i onda ćemo sve to testiramo i bit će vrlo zanimljivo. Izašle su već neke recenzije, vidim da su pozitivne za XTX, a malo negativnije za XT, zato što je razlika samo 100 dolara, a razlika u performansama je više od 10%, razlika u ceni 10%, tako da dobre kartice dobit ćete vrlo brzo test. Tako da, gledajte, to je to što tiče ovog klipa, ako vam se dopao, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.